Arhimandrit Stefanos Anagnostopoulos, 20 dobrih savjeta za smirenje. Zaboravili su te, telefon ćuti, ništa strašno, ne žali se. Nepravično uvredili, zaboravi. Preziru te, raduj se. Okrivljuju te, ne pravdaj se. Ismevaju te, ne ogovaraj. Grde te, ćuti i moli se. Ne daju ti ni reč da kažeš, ućutkuju te, ne tuguju. Vređaj te, ne raspravljaj se. Deca tvoja prebacuju svoje obaveze na tebe. Rođaci i bližnji čine to isto. Ne protestuj. Viču na tebe, čuvaj mir. Kradu tvoje na tvoje oči. Pretvaraj se da ne vidiš. Smeju ti se. Budi dugotrpeljiv. Ne slušaju tvoje savete. Tvoja deca ne slušaju tvoje savete. Prikloni kolena tvoja i moli se. Razdraženost među supružnicima. E ti si kriv. I opet ti, a ne drugi. Kriv si. Traži oproštaj. Nisi kriv, opet traži oproštaj. Zdrav si, slavi Gospoda. Bolestan si, imaš rak, mučiš se, stradaš, boliješ, slavi Gospoda. Nezaposlenost, siromaštvo u domu tvome, posti, hrabri se, moli se. Moli se za sve i svja. Mnogo se moli, posti molitva, jer ovaj se rod izgoni samo postom i molitvom. I ako se, braćo moja, budemo držali ovih savjeta, a pre svih ja, onda ćemo, budite uvereni, biti spaseni. Izvor Pravoslavi Rupi.